5 najboljih anime tetovaži koje su urađene u Skincraft studiju. 5. mesto dobija Itachi, ne zato što ga radila moja koleginica Iva, nego zato što realno 4. mesto dobija Goku. Ja sad vi meni recite kako realno može Itachi da prebije Gokua. Ne može. 3. mesto dobija jedan od mojih najomiljenijih anime likova, Eren, Attack on Titan, Titan forma. Skincraft Studio je vodeće mesto za anime tetovaže, te znate gde će da dođete ako hoćete dobijete neki cool crtež. 2. mesto, Aizen Sosuke, ovo je jedan od najvećih negativaca u anime istoriji. I 1. mesto, Iva i Nemanja sa svojom tetovažom iz Jujutsu Kaisena. Ova tetovaža je perfektna. Napišite mi sad u komentarima koja od ovih tetovaži se vama najviše sviđa. Motherfucker.